Ja bih vas volio pozdraviti prvo, ja sam Matej Jakub, ja ću biti hedžač tu danas na ovom Nationalsu. Ja sam siguran da neće biti nikakvih problema, da se niko neće potući, da će sve moći. Ako bude bilo kakva situacija, kad neko nešto nije siguran, nek me pozove. Dignite ruku i zovite Judge, ili zovite Matej, zovite nešto da znam da vas moram naći. Ako bude gužva, više Judge kolova jedan put, možda malo pričekajte, dobit ćete additional time, ja ću to zabilježiti. Niko neće sad zbog toga gubiti igru ili ne znam, gubiti igru, ne primite. Ne smijete koristiti karte iz ovog Battle Packa, jer je Hrvatska još nije dobila i ne bi bilo baš fair od svih igrača na ovom turniru. Da, čuli sam, nema. Što? Karte koje su iz Battle Packa, ali su već od printane, se smiju koristiti. Karte koje su iz Battle Packa, ali su već od printane, se smiju koristiti, da. Tira si slično, ne smije se, recimo, prvo. Smije to ga. Smije to ga. Regeki se ne smije koristiti. Sva ostala pravila ostaju kao i na svakom turniru i sada, na svakom regionalsu i na svakom regionalsu pojedu. Mlađi igrač od 13, nakon runde, pogledaju nove stenice i pogledaju li imaju zvijezdu pred svog imena, a ako ne imaju li to što pojaviti. Za hranu naručite tokom, do kraja ove runde. Tu su vam ovoga listići za uzeti. Pauza će biti u 14.30, kad će daći hrana. Igra se 7 runda svisa i top 8. Ne znam imali još kakvih pitanja. 8. Zakljuje 16. 16 na 128. Spiši još. Dobro, ako nema nikakvih pitanja, možemo krenuti. Sretno, sad će biti. Što se tiče decklista, još imate nekoliko sekundi da ih ispravite sve skraćenice, nek budu cijela imena. Možda ako ovo je oprosni koji je MST, ali ništa drugo. Nema oprosta, ja sam dalje kod ove luz. Nema. Što se tiče strukture, bilo je objavljeno na netu, možete pitati tu kad hoćete javiti rezultate, nećemo se. Ne može Bele, postoji dva meša. Arhajpi smiju, mi sam skraćeno, napišite barem jedan gore punim imenom. Nema MSP, ja sam dobro ljudi. To sam već par sad odgovorio. Dobro, ja mislim da sam bio dosta jasan kad sam rekao da ne budu cijela imena, puna imena. To sam im već odgovorio, što se tiče strukture, pitajte kad dođete ja imena i pade. Ako ima još neko ruling pitanje, nek pita sada, možemo još odgovoriti, inače poslije zovite za stol. Dobro, možemo početi. Sad ćemo skupiti deckliste, pripremite ih, razdijelit ćemo ove paketiće koje ste platili već sa upadom i poslije toga ćemo objaviti te igre. Molim vas, nemojte vratiti gužvu dugu do ovog stola, nego kružite malo. Tu dođeš i tu izlaziš.